pozdrav svima, dobrodošli u moj, ne znam koji po redu vlog. Sad sam došao u Beograd i umro sam inače. Našao sam se sa Ninom, Šljakicom i sad idem u Sava centar. Inače snimat ću vam danas nije Balkan Tube Fest, danas je 23. Danas imamo generalne probe i sve to, tako da ću vam danas malo snimati tako ćemo danas malo snimati cijelu probu, kako to sve izgleda i tako. Inače vrućina je napolju je pakao 50 stepeni i ne znam da me uopšte čuju. Ali idemo sad u Sava centar jer ćemo pogoreti ovdje bukvalno. Kao svaka plesačica poziram kada se ukrene kamera. Da. Hladno dižemo za 3, 2, 1. Warriors. Može malo brže ubrze. Može i malo brže slovo. Druže, da širi ruke malo, daj neku položnicu. Idemo žurka, kasno. Znači, trebalo je to ovdje da spustiti. Trebalo je da bude. To je nešto bliže. Zašto? Ovo je sve dobro. Ćete da ležete sve vreme dok ne dođe na vaš nastup. Hoću jako brzo da uvojete bol. Okej, bez dobro. Može hladno dovoljno. Upravo smo izašli iz Sava centra i krenuli smo da se čekiramo u hotel. Dobili smo akreditacije i mnogo su slatke. Da, kao ću vam slikati. YouTube dugo vidiš. Da. Hvala. Hoćemo da uradimo neki intervju. Vozimo, on sve je tako super kad se vozimo. Mogli smo pustiti neku pesmu, ali ne možemo zato što nam je... dobit ćemo copyright. Ja, da. Da. Ali Ali mi možemo da zapelom. Da, i za 10 minuta smo u hotelu. Jedno čekam da uđem u hotel majke mi. Znači, ključ. Bravo. Izvolite ući. Te ćeš pravo nas uvedaš. Hoćeš ja da govorim? Evo, odmah ovdje sa naše leve strane se nalazi orman. Da. Koji je zaista za sve živo, vidiš, ima i za obuću, ima čiviluke, sve ima. Zatim imaju klizna vrata. Vrlo su uslužni, dakle, bademantili, ćebad, kese u slučaju za toga nekog kesa, ovo za obuću, ovo ne može ne. Pribor za šivenje, pa majstori mi se... Jel imaju pegli? Si ponela pegli? Nisi ponela pegli. Ja, nisam ponela pegli. Pitat ćemo tamo. Dobro. Prvi deo, Ogledalo? drugi deo imamo ogledalo, koje je zaista za svaku visinu Da. možemo izdati. I ovde, kao prvo, ono što mene uvek fascinira jeste broj čivjeluka. Jer sam se par puta nalazila negde gde imaju jedva 2 čivjeluka u ormanu, što me je ubijalo pojam i onda sve ostane u koferu, jer prosto, kao što vidite, Dobro, ima više sada. vrlo prostrano i lepo. Hoćemo prvo... Kupatilo? Kupatilo. Kupatilo, moje... Da, kupatilo. Ej! Dezinfikovana je. Da.
Može da se druče s njim. A šta... Okej. Dobro, Sve imamo svi već. znamo za šta ovo služi. To služi za veliko i malo nužno, imamo, Da. jel te, čiste peškire. Evo da mi se sviđa svetlo, inače. Da, rezervni toalet papir, kao i toalet papir ovdje Da. običan, ja ten koji mi rezervni. Tuš kabina. U koji ću ja prvi da uđem? Naravno, pazi, imaju svašta nešto. Šampone, kupke, sapune, imaju kapicu za tuširanje. Ja to moram učitam. Kapica za tuširanje, fenomenalno. Pure Nature, o, super natural. Imamo nešto. Imamo fen. Da li radi? Radi. Bravo, super, odlično. Baš sam razmišljala o tome. Ima i šteker, u slučaju kao što ću ja morati da uvijem kosu. Da. Odlično. Ovo za brisanje ruku, pretpostavljam. I još jedan peškir. Radi. Čak imaju i, što obično nema u hotelima, to čisto da vam kažem, pa moramo sami da stavljamo Da. peškire za kad izađemo iz ove. Pa se Tuš ovo kabina. lepo. Nastavimo dalje. Krevet. Ovo je naš krevet koji nismo probali i to sad. Sad, ajde. Evo. Jel može? Može. Ja mislim da je malo tvrd po zvuku. Nije. Jako mega, vidio? A ja ne volim nekada krevet, ja volim tvrde baš. Na koju će stranu ti se? A ja mislim na ovo. Odlično, što ne volim. Ozbiljno? Da, super. Telefon u slučaju da komuniciramo Da. sa drugim ljudima u hotelu. Terasa. I imamo terasicu. Otvori, ajde da izađemo na terasu da vidimo, možda ima neko tamo pored. Pa bit će neko pored. Ovdje vidite. Ovo pregrade. Živo me zanima ko su komši. Želimo da znamo ko je on. Komšine, ale. Nismo pokazali još nešto. Da. Ovdje je krevet, televizor. A dole... To moramo, da. Ovdje smo i mali rusve već napravili, a ovdje dole ima nešto jako zanimljivo, pretpostavili ste da je to to. A unutra... Tada! I Malo meni se jede blago. ovo. Da. E sad mislim da je to, da Za se dž. to bilo bi lepo da za dž, ali mislim da se to plaća, proverit ćemo, Pa u svakom verovatno. slučaju, naravno da ćemo konzumiramo. Da, i to je to, u suštini. Trebamo, imamo i kantu za Stanku, smeće, ostanku, ogledalo. fenomenalno. Kanta za smeće. Šta je ovo? Za internet, ja mislim. Ne znam. Trebalo bi, nismo pitali za Wi-Fi. Pitat Možda ćemo. piše ovdje. Da. I to je to, u suštini, to je ta cijela soba. Da. Što imaš da izjaviš za kraj? I onda izvijem za kraj, za hotel, tamo zapad. Upravo smo završili sa snimanjem challenge-a. Ovdje je bila kamera, ali sad je u mojoj ruci, tako da ne možete vidjeti naš setup. Ovdje je Nina Malika. Ili Malika. Kao što rekao, završili smo snimanje raznih challenge-a. I sada se spremamo za još snimanja i za još snimanja, jer u 9 sati imamo večeru. Bila je prvo zakazana u 6, međutim, zbog velikih obaveza koje su ovi imali, verovatno tamo u Sava centru je sad odloženo do 9, tako da malo ćemo snimati da nam prođe čisto vreme, onako. Tako da, šta? Ja sam gladna. Da, gladan sam i ja isto. Neće da biti copyright na ovo? To već ne znam. Dobro, nećemo. Spremamo se za večeru, gladni smo kao vukovi, nismo ništa jeli. Inače, da nisam zatvorio vrata, čekajte sekundu, sam da zatvorim vrata od hostela. Šta? Zašto mi se smeješ? Šta sam htio da vam kažem? Imali smo veliki problem sa odelom, jer kao što vidite tamo, moje stvari bile su jako pogužvane. 3 puta sam ih peglao i svaki put kad sam ih izvadio iz kofera bile su pogužvane, tako da ovaj put smo uzeli i našli peglu. Znači peglicu. Evo je ovdje. I sad ćemo je vratiti Merimi. Ako znate ko je Merima, ako ne znate. Sad ćete da vidite. Čekajte sekundu samo. Ma kako ću ja sad poneti sve ovo?
A da mi ne ispali. Nema šta, hoćeš ti da mi... Jel ne možeš, jesi se spremila? Jesam. Skroz. Idemo da vratimo peglu. A vidi samo da li se vidimo. Ovako. Ne samo da mi se zalobe vrata, znači... Koja su njihova vrata? Tatu. Ovo. Pored. Sigurno. Da. Dobar dan. Evo, samo vrelo je, pazi tamo. Hvala. Sad smo završili sada. Sorry, ali tako nije svijedno. Da. Ćao! Žela da pokaže ko je. Ja, 10 sati, jesu dobri kod? U 10 do 9. 10 do 9 moramo da smo dobri. Ja mislim da je to sada. Merima me spalila, ide kući. Žalim se. To je to sad možemo. Da pokažeš kako se našla. Da, baš hvala što smo toliko približila. Ovo je Nina. Inače, ja sam i radio make-up. Nadam se da vam se sviđa. A ovo je njen look. I spremni smo za večeru. A da, inače ovo je moj look. Samo ne znam da se... Koliko vi možete to da vidite. Zašto? Znate možda kako da otvorim vrata? Znamo, nismo ni mi znali. Ja ne mogu da otvorim. Koja ti je soba? Ta? Nešto 20, mislim, mada i može se otvori ovaj dan. Bilo ovako, a? Ne. 22? 122. A to... Čekaj. 100, evo vamo ti je soba. To je tu. Čaj, ja se za mama. To i vraća se i izgubila. A ti si onda kod nas. Mi smo 125. Da, ja Tu se sam ja sam Jelena, inače. Branimir, drago. Evo je. Evo je to. Znači, pritisneš ovo dugmence i onda ovo presloniš. To je to. Jo, bože, strašno. Ja, hvala puno. Ja sam Jelena. Ja sam Nina, drago mi, hvala puno. Ništa. Hello! Aj, kako ja započinjem vlog, brate. Išli smo da večeramo i baš smo se lepo najeli, jel tako? Da, baš. Imalo je baš svega i svačega i puni smo, evo moj stomak. I sad idemo gde? Idemo u Nargila kafića A Arabika. kako te gledam kao? Gde idemo? Da. U Nargila kafe Arabika. Gde je malo. Da, Radimo. snimat ću vam malo da vidite kako je to sve tamo. Idemo sad brzo, pošto već kasnimo, tako da snimat ćemo kad dođemo tamo. Bye! Znači, 2:30 i sad smo tek došli u hotel i sutra ustajemo u 6 sati i verujte mi da bih ja sad najradije legao i zaspao ovako obučen. Ne je trenutno kupatilo i tušira se i čekam na red kupatilo i onda ću tako da se komiram da nemate pojma. Tako da sve u svemu ovdje ću završiti moj prvi boravak, odnosno prvi dan od kako sam došao ovdje u Beograd. Idem sad da spavam, da se upokojim i sutra je novi dan, sutra je Balkan Tube Fest i bla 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 bla, ne znam šta pričam, idem da spavam, ali bukvalno sad ovog trenutka.